Za ljudi samo mnogi mogli, danas ćemo igrati Minecraft, preživljavanje, ali ne sami, već sa FGM. Jej, tako smo srećni. Vičite, deco, srećna nova, zašto srećna nove godine kad je tek jun, brate? Sad je Božić. Are you kidding me? Gde si, bre ti? Jesi ušao? Čekaj, uđemo u Minecraft. Zašto nema? Šta nema? Leba. Pa leba nema bez motikusine, šta ti kažem. Nama ne treba motika, samo ruke. Ti si postao drvo. FG je postao drvo. No. Ja cepam drva, ja sam... I'm pranking you. To ne može. Por quê? Španjora. Sprichst du Deutsch? Nein. If you lose your... Gaće. You can... You will be a god čovek and you need to trčiš na ulicu. Kutoli. With bez gaće. Šam se. Komu With a daj? gaće. Pa ja sigurno nisam. Izgubio sam jedno srce. Herobrine. Da li ste primetili? Da to nije nema. Nemoj da, slušaj me, nemoj spominjati. Nemoj da spominješ to ime u klipu jer ono će da mi samo donese nesreću. To nije sam po sebi nesreće. Nemoj, sam rekao nešto, ne smo da otkrijemo identitet. On, kad ga klikneš, ne stvori se niko. Čekaj, zašto je to, šta si to napravio? Skidaj bre to da ga bacimo u vatru. Ne! Eto, idemo. Idemo da ga bacimo. Malo mi bagu. Moraš da mi se regenerira Wi-Fi. Moraš da se oprostiš od ovog dugmeta. Jer ću sada ja. Da, baš tako. Čekaj, meni bagu neće da uzme blok. Zbogom dugme. Otišlo je duboko pod more. U dubine gdje ne dopire sunčeva svetlost. Ma ko šiša sun... Ko šiša sunčevu svetlost? Pa brica, brate, žele se. Frizer. Čekaj, evo ima, sad možda napravimo krevet, ali jedan. Dobro, 1 od 2. Dobijemo 3, pa onda dobijemo 4, pa opet se vratimo na 2. Čekaj. Pa ja ne znam što tebi bago, brate. Pa zato što mi ovdje... A meni, brate, kad snimam, ono, pa ja ne poslije izađe, ono, malo mi bago. Meni zato što... Čekaj, ajde ovako da... Wi-Fi. Options, idemo onda ovako, op. Split controls. Zašto me zeza? Button size, jump, keyboard, čekaj, opa. Ja ću ti izađem pa da proverim Wi-Fi. Čekaj, idem, feedback, čekaj, vibration, ne bi. Dobre, Facebook postoji. Čekaj, ajde ovako. What? Čekaj, šta je ovo? Aha, da vidim. Kako ću da vidim? Tako, ovako ću stavim da bi mi manje bagovalo. Ili možda isto čak, brate. Nema veze. Mi smo, brate, na ostrvu. Ili nismo? Nismo na ostrvu. Učinu mi se da smo na... Jeste, ovo je zapravo ostrvo, ali nije. Možda tamo se spaja. Nebitno. Vidi kako mi sad mali dugmići, brate. Gledaj šta sam uradio. Čekaj. Aha. Da. Jo, brate. Vidi, pocepao sam drvo i srušio se pesak i ja sam pao dole. Ja ću ti izađem za čas samo da bi proverio Wi-Fi. O, dobro. Ajde, sačekat ću te. Čekaj, op. Moja baba. Šta s tvojom babom? Ajde, drvo, op. Dođemo, eto, sad ću preradim. Jesi ti napravio crafting table? Aha. Jesi? Aha. Jesi? Aha. Jesi? Ne. Imam rešaliti. Illuminati. Znao sam da si deo Illuminata. Nisu. Nego šta si? Si u crnu ružu, šam se. Ne. Pogledaj šta ovdje dole sve ima, bre. To ćemo ja i ti da istražimo, nemoj da se brineš. Tebe neću da čekam jer me nisi platio sa paprikom. Čekaj, idemo vamo dole da Pa nema papriku, rekao sam ti. Čekaj, bre. A si bacio magic button? Da, morao sam da ga bacim. Na tvoju žalost. Ja moram da napravim jedan crafting table da bi mogu da napravim jedan pickaxe. Imaš krevet? Yes. Imaš krevet. I have got a little crevet. A little bed. Dobro. Ja ću da napravim kuću ovdje. Nemoj da praviš kuću, živimo u pećini, mi smo pećinci, čekaj. Nisam znao. Što si rekao? Što gubim stalno kao da me neko udara, a ne udara me. To je jedan bug. Koji?
To se i meni dešavalo. Opa. Ju, vidi dole jednoga skeleta. Mora da bežim. Ne, on opet traži rakiju od mene. Ne želim da mu dam više rakije. On se toliko napio pa ne zna, ne gleda ni da puca. Čujem zombije, bre. Ma znam, ima svašta. Dođi bre vamo u pećinu. Gdje ja uzjem ugalj. A gdje je to? Tamo gdje je rupa. A, evo našao sam to. Tamo gdje je pala atomska bomba. Tamo. Toni, beži odatle. Sam rekao za to ime. Da ga ne spominješ više. Čekaj. Ja sad skupljam. Sad ću da padnem tebi na glavu. Please. Don't jump on my head. Čekaj, ajde. Skupim toliko uglja, a nijedan kamen. Koji sam ja I sad kralj. ono fora, brate, znao sam, zastavio me kamen. Zašto? Htio sam da ti skočim negdje. Kako da mi skočiš na glavu, bre? Po nogama. Pa gdje si, bre, ti? Čekaj, duđe. Gdje, bre, dođeš? A, u pećinu. Opa, Jo, a mrzimo. udarite, znam. Ne, Ej, joj, beži od mene. Kako si došao po rakiju, ma, joj, bre. Pa nema rakiju, Sunce sam ti ti rekao. tvoje. Došao po rakiju, dođe. Po rakiju. Hoće on rakicu, pa to ti je. Hoće da navrne. Max. Čekaj, Max uziju hoće. Čekaj, da idemo šta ima dole. Ima dole Deda Mraz i Božić Bata. Što te vata? I kitu zlat. Jeste. Ne želimo da budemo tako vulgarni. Ne znam šta to znači. Evo si, dobro da si živ. E sad, Ko je rekao da sam živ? onaj ko rekao da si mrtav. Čekaj bre, pa mogu si ladno ovdje siđeš, nema veze. Evo ja sam izao. Svinja. Moram da ubijem svinju. Ti napravi to, kramp. Evo još jedna ovca. For my bed, imaš hranu. Znam, imam hrane. Da, fali mi 5. Šta 5? Hrane? Pa šta da radim? To je problem. Yes, baby. Moj cilj u životu jeste da ti crkneš od gladi. Pa neću, ja ću sada to vidim. Šalim se. Idemo da... I ako ne mogu da te pojedem, poješću tvoju hranu. Ne, šta si... Ina, šta bi bilo žešće sad u Minecraftu? Što si uništio baklje? Koje baklje? Pa šta sad ja da radim, bre? A to si ti postavio ovo? Da. Slagalika, čekaj. Idemo sad. A to znači tvoje, dobro. Idemo gore. Idemo guri. Idemo gore da napravimo, poslije da pravimo kuću. Ja znaš da nijem drvo. Daj mi jedno drvo. Jedno drvo. I daj mi hranu. Drvo stir, evo ti jedno drvo. Tražio si drvo, dobio si drvo. Čekaj, dođi bro vamo. Prvo, da vidim. Sad će da padne noć. Znači, mene se učinilo da mogu da napravim obsidijan. Čekaj, napravit ću jedan ovako. Obsidijan, dobro. Idemo sad da... Neću, pa ne mogu da napravim obsidijan, šta ti? Nemoj da lažeš. Pomeri se od mene. Pomeri se od mene. Mislim da je tu grožđe kad sam jela. Grožđe? A kad sam prvi put igrao Minecraft, mislim se u grožđe. Obsidijan je grožđe. Dobro ljudi, od sad kad ste gladni jedite obsidijan, jer Iako on je to ne grožđe. može. Da, jedite obsidijan. Skinite mod da možda se jede obsidijan da on postane grožđe. A daj mi tu hranu više i to drvo. Obsidijan raste na drvetu i od njega se pravi vino. Rakija. Čekaj, da uzem, da stavim ovaj, to. Sad ću da ispečem. Idemo za rakiju. Ajde bre, peči se. Tako, sad se ono peče. Treba mi hrana. Dobit ćeš hranu, prvo se plati, ono što nema da se mlatiš. Mislim, kako to smisla ima? Baton. Nemoj da spominješ to ime više. Daj mi magic button i sve će... Jako je vulgarno. Dođi, ajvo ti Magic Button je otišao u velike dubine. Mi se čini ono creeper. Šta? Jao. Pa i meni se učinilo da sam vidio Vučića ovdje, pa ništa, čekaj. A ono nije, nažalost. Našao sam metal, brate, ali ja nemam kramp. Ja sam našao metal. Evo ga ovamo metal. Imam ja kamen. Help me! I'm stuck. Čekaj. Zašto te briga? Nisi mi dao hranu posljednji put. Evo ti hrana ovdje, peče se, čekaj. Pa, a neću da uzmeš ovo drvo. Evo ti drvo, bre, ovdje. Da mogu da se ne najeva. Čekaj da pokupim ovo. Opa.
Nemoj da sadiš cveće. Zašto? Ti si protiv prirode. Pa to sam i ja, brate. Kako smo se našli? Šalim se. Pa mislim... Nije kao... Jesi gladan? Ja. Dođi kod mene pa Pam drva, čekaj. daću ti hranu. Ti imaš samo... Ti imaš samo mozak da jedeš. Od svinje. Ne, zavisi ono fora, ja igram Minecraft na kompjuter, a ti ješ... Ja očekim. Meni treba još... Šta čekam? Treba mi još malo ovog kamena. Beži! Mrzim zombija. Treba mi magic button da me zaštiti. Zaštitit ćete moja kosa. Udara me zombiji. Dobro. Pa to nije dobro! I sad mi se pokao telefon. I sad će da izađe i onda ću da ga udarim. Ti si umro od zombija. Udario sam ruku, ne mislim. Udario si se u ruku. Ti si se udario u ruku. Zombi mi ušu u kuću. Beži bre od mene. Što se? Beži od mene bre. Što ste čuli? Šta? Ne znam, to neko lupa. Sad čekaj. Pa sad, ja ću da ovako, znači da napravim ovo, pa ću da napravim ovo. Zašto sam ga udarao rukom kad sam mogao mačem? Koji sam ja, Nikola Tesla, to je ne... ja sam Nikola Pupin. Šalim se, ja sam Ninja Tesla. Ninja Tesla, DJ. Koja je muzika? Miki Pupin. Yeah. Mislim, nije kao da sam to ja. Pa nego ko je? Ali jesam. Znao sam da si dao Illuminata. Miki Pupin je bio... Ja, evo su tvoje stvari. Što su interesantne. Nemoj da si pipo. Don't touch my match. On može i kill. Ja slučajno sam pokupio neke tvoje stvari. Ništa, bacit ću te to posle sve da ne bi me stalo. Dobro, idemo sada da nađemo neke stvari. I čekaj. Nemoj da si mi pipao drvo, treba mi drvo. Nemoj da ti meni pipneš uvo. Ti tu imaš magic button. Nemam. Ušli u igru. Dobro da si se setio. Idemo, čekaj, opa. Čekaj. Koji se setio, taj to. Čekaj. Ovamo ima nešto. Ljudi, evo nas nazad, eksplodirao je Creeper. Moramo brzo da se vratimo kući. Mala koka! Čak i Creeper, brzo Creeper je eksplodirao. Lele, majko mila. Što si me radi? Ne, to su moje stvari. Pa ti kad nisi ni došao tu. Znači bug. Ja sam pokupio sve svoje stvari. Pa brate, kako ja sam prošao? Čekaj, ja sam dole, brate. Čekaj, ne, evo me. Aha, vidim. Sad ću dođi da ti bacim stvari. Drži ovo. Jo, mrzim ovaj bug. Čekaj, ajde ovako. Ti ćeš da uzmeš ovo. Bacam ti stvari. Čekaj, gdje ti dva? Tamo di si je ostavio. U školskoj klupi. Drži ovo. Ja sam imao i kameni kramp. Pa evo ti na. Imao si zemlju. I drvo. I drvo, evo. Tebi drvo. Sad će dođe neki zombi da nas ubije. Drži, Pauke. Evo ga pauk. Ne, sad ne mogu da izvučem mač da ga ubijem. Beži od mene, beži. Ubi ga, dobro, crkve. Ništa. Kod mene je još živ, bro. Pazi, bijete zombi, bre. Beži, ja sam postavio ovo. Crkni. Ubi ga. Dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se sviđao. Ako vam se sviđao, bacite like, share i subscribe. I do sljedećeg puta vas pozdravlja Dogi Mogi. I subscribe se na serbi, naravno. Čuti tu. Sada završimo klip. Dobro, i prase naravno tu za kraj. Prase Milojko. Dobro, Milojko, ajde. Milojko, Stojko, moj pojko. Milan. Dobro. Ne, dole Milojko. Dobro, ajde. Pozdrav.